I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u ovu epizodu na mom YouTube kanalu. Kao što vidite, ponovno smo na Zad Game Gerpiri sam serveru. I danas ćemo pričati zašto sam dobio ban sa Zare, to jest bio sam ban na neko kratko vrijeme i ispričam zašto sam dobio. Ljudi, ako želite da vidite na Zari, ima taj IP u opisu videa, učite u kod organizaciju. Znači, ova organizacija, samo što treba će vam ti speak da znate neka osnovna pravila. Znači, što tiče organizacije, to je to. Ljudi, zašto sam bio banovan jeste zbog lider pozicije sad. Znači, zbog lider pozicije ne može biti banovan, ali ja sam bio banovan. Svi znate da sam bio i lider s Putinom i Roletom. Roleto je skinut, onda sam ja Putin ostao, Putin je dobio ban, u redu, sam sam bio. I onda sam ja tražio da mi da nekog lidera, ali da nije, da je normal, znači da je u redu. Jer on mogu sam sve da stignem i... Lato nije meni dao, znači, Maxa. Mislim, Max, jednostavno ja ne možemo nikako voditi istu organizaciju, on ima svoj princip, ja imam svoj. I koliko sam god ja pokušao da se znači s njim, da se probamo nekako, da se probamo nekako dogovar, ne može znači on neki ko sve riru moje članove. Ja sam samo šutio, nakon sam za riru, počeo sam da se svađam i tako, oni kika ja im radim, oni kika ja im radim i tako. Ne mogu ponašati ni zašto i tako smo se posvađali. I onda sam ja dobio ban, s razlogom nemaš ti od strane Antonija i sad tim speaker servera i da se javim sutradan na razgovor. Ja sam se javio, pričao smo, sve sam ispričao kako je bilo i onda je rekao da se razmišlja nešto da nam sredi to i onda to isto veče, znači rekao da je zamjena organizacija, meni je nudio IM, ne znam, Balas, ne znam da li je, ne, MS, MS, napola, CSL, ne znam, ako se kažemo, 3-4 organizacije mi je rutec, znam da je nudio. Tako da, ali i je pitu da hoće da mak zemlja, znači da odi se mlad. Mi smo rekli, pa članova sam uvo, tu koji je bio Grand Pesce koji su tu, on su rekli da on zamijeni, ja sam se složio, zamijenio organizaciju. Tako da sam ja dobio unban, sad sam lider sa Bokijem i Rijugom, to je Smetkanom. Mislim, ono, dobro smo imali smo preko 10 zona, imamo i sad preko 10 zona, ima je nešto za malo, sad ćemo to vratiti, ako ljudi da znači što sam dobio ban, znači mi se vidimo nekog narod, vi šerujte ovaj klip, lajkujte ga, idemo probati 50 tekova, vidimo se u nekom narodu.